popcorn, plavi ugo, Zakpekov, Jarasli, Kazastan. Zakpekov, Jarasli, Kazastan, plava oprema, plavi ugo. Ring, slobodan, prva runda. Turković, Zlatko, crvena oprema, Srbije. I Zakpekov, Kazastan. Kontragard, plavi ugao, plava oprema. Ističe prvi minut, bez bure, bez najave za buru. Evo pokušaja Turkovića. Iz tog duplog dekunga. Pokušaj desni direkt u pleksus Kazastanca, nije uspeo. Sada je Turković kontrirao jako dobro tom desnom rukom. Osvetio je napad Kazastanca, sada Kazastanac pogađa levim direktom. Treći minut teče veliko i snažan levi aperkat Kazastanca po telu Turkovića. I odlična kombinacija Turkovića. Tupli prednji direkt, onda desni pleksus. I opet Turković su desni direkt. Da, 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 tri za redom. I čak može ova runda da pripadne njemu. Vidimo šta je režija odabrala, ako je imala što. Evo. Da, da, i po ome što je odabrala režija, Turković u ovoj prvoj rundi bolji. Da imamo kako će se sve odvijati. Druga runda.
Torković Zlatko, Srbije. I Zak Pekov. Kazastan. Dobro stegnut u gardu. Turković. Visoko ruke. Dobru taktiku, dobro. Opet pokušava i uspeva da pogodi desni direkt u pleksus. Turković. Ali ne sme da se opušta. Odličan levi direkt, pa prednji kroše Kazastanca. Pritiska Zak Pekov. Još jedan snažan levi aperkat Zak Pekova. U pleksus Turkovića. A i držanje. Da, da, da. Opominjem. Sudija Kazastanca držao je, zagrlio Turkovića. I sada kontra Zak Pekova. Još jedan. Dvadeset sekundi do kraja druge runde. Deset. I kraj druge runde, bilo je tu nekog udaraca za Pekova na kraju. Nešto uradio i Zlatko Turković. Idemo na treću rundu. A da vidimo šta su odabrali iz režije. Od ove prethodne runde. Zvučno moćnija runda. Efekt je slabi. Treća runda. Ovo stvarno može biti odlučujuće. Obojice su malo živnuli, snažan prednji aperkat Kazastanca, onda levi direkt. Još jedan odličan levi direkt Kazastanca. Precizan. Čeka da Turković pusti desnu ruku, ne pušta i ne greši. Ali je presig i pritisak konstantan.
još jedan dobar direkt u pleksus Turkovića. I kad god pušta taj desni direkt, gotovo uvek je uspešan. Oko sekundi boksa Turković. Ali da li je to dovoljno za pobedu? Vidjet ćemo. Idemo, još 30 sekundi do kraja ove treće runde. Ha, dobro izvlačenje Turkovića i kontra, da ide kontra. Desni direkt. Kraj borbe. Finish ball. Kraj borbe, da vidimo šta su sudije rekli. Zapekov i Rasen, Kazastan. I idemo na narednu borbu do 80 kg. Pobednik iz naredne borbe ide na Zapekova. Hungary, Romanios Josef, Jansu, Kazakhstan.